Dobro veče, moje ime je Jovana, vaš astrolog. Evo na ideju gospođe Alme, koja je malo pre ovako u trenucima kada sam ja pokušavala da smislim šta bi večeras mogla za vas da pričam, dala ideju da bi bilo lepo da pričamo malo i o zdravlju. Ja sam se složila s obzirom da je tranzitni mesec u ovom trenutku u znaku device i da je to jedna ideja da se malo progovori i na ovu temu. Pre nego što krenemo da pričamo o astromedicini, jednoj grani astrologije koja se bavi zdravljom i bolestima osobe, ja ću pre svega reći da brigu za vlastito zdravlje uvek poverite prvenstveno vašem lekaru. Što se tiče astrologije, možemo da damo ideju, nikako dijagnozu. I s obzirom da ja zadnjih 20 godina radim sa ljudima koji imaju svoje vrsne probleme, recimo ukoliko imate problem začeća, onda se zna gde vi trebate naravno da idete, odnosno da idete kod doktora koji će se baviti sterilitetom ako postoji problem te vrste. Ako pričamo o astrologiji, postoji nešto što se zove doktor Jonasova teorija začeća, o tome imate na mom web sajtu, znači kako uz pomoć astrologije možemo da sarađujemo sa doktorima, odnosno kako bi mogla da se planira trudnoća. O tome ćemo neki drugi put. Uopšteno, kada pričamo o zdravlju i bolesti, prvenstveno na šta treba svako da obrati pažnju je stanje ascendenta, odnosno vašeg podznaka. Nakon toga ćemo obratiti, pošto ascendent priča o celokupnom fizikumu, odnosno našem fizičkom telu, ja ću reći da naravno taj početak prve kuće opisuje i sam život i stanje, opšte stanje organizma, pa recimo i rast fizički i boju, pa i formu i oblik tela. Između ostalog, ukoliko osoba ima neku vrstu deformiteta ili ožiljak ili ima neki beleg, to će se sigurno videti ascendentom, odnosno maleficima koji će napraviti nekakav odnos prema ascendentu. Sve ono što je signifikantno na licu će se takođe videti na ascendentu i naravno sama prva kuća ili poznak će vladati uopštenu glavom. Tim redom dalje, grlom i vratom do ramena će vladati naravno druga kuća, pa će recimo treća kuća, ako pričamo o zdravlju, govorite o rukama, ramenima, prstima. Dalje, ako pričamo o četvrtoj kući, četvrta kuća će se baviti grudima, plućima, naravno uz treću kuću, i spuštaće uticaj na stomak. Peta kuća pre svega opisuje naravno želudac, opisuje leđa, opisuje srce, opisuje sve što ima veze sa trudnoćama, decom. Šesta kuća će na nekom lokalnom planu opisati zdravlje, uopšteno zdravstveno stanje jedne osobe pored prve uzroke bolesti. Generalno sve što ima veze sa zdravljem će se ticati vaše šeste kuće. Također, recimo, šesta kuća, to ono što je za Balkan sada ovako zanimljivo, se tiče i socijalnim osiguranjem. Da li imate socijalno osiguranje ili nemate. Dalje, ako govorimo o kućama, sedma kuća prvenstveno opisuje lekara, ne samo lečenje koliko lekara, pa onda opisuje predeo tela od pupka do početka nogu, opisuje i bešiku i matericu, opisuje naravno i guzu. Osma kuća, kada pričamo o zdravlju, se bavi polnim organima, pa recimo ukoliko postoje malefici koji su se umešali u temu osme kuće, onda ćemo imati problemi sa hemoroidima, bolno mokrenje, kamen u žuči i tako dalje i tako dalje. Osma kuća se bavi svim bolestima koje zahtevaju hirušku intervenciju i svim bolestima koje su terminalne i negde mogu, ne daj Bože, da nas ozbiljno, da kažemo, negde oštete.
Deveta kuća, ako pričamo o zdravlju, se bavi kukovima, butinama i naravno bavi se jetrom, bavi se krvlju svakog od nas. Deseta kuća se naravno bavi kolenima i listovima, zadnjim delom noge. Neki autori navode naravno da se bavi celokupnom kičmom. 11. kuća je takođe kuća dece, zato što ima najbolji pogled naravno na petu kuću, i ovo je kuća koja se takođe dovodi u vezu sa cirkulacijom, kakva je cirkulacija jedne osobe. 12. kuća sama po sebi predstavlja sve skrivene tajne, pa ako pričamo o zdravlju, ona između ostalog predstavlja i bolesti koje se lako ne vide, odnosno hronične bolesti koje se teško dijagnostificiraju. Ako pričamo recimo o nekoj lošoj povezanosti između 12. i 1. kuće, onda ćemo sigurno imati probleme i psihičkog tipa, a između ostalog rekli smo da uopšteno 12. kuća vlada svakom vrstom hroničnih bolesti do kojih se, da kažemo, teže dolazi, odnosno svake vrste hroničnih bolesti koje se teško uopšteno dijagnostificiraju. Ja sam nekoliko puta rekla da su sunce i mesec oči horoskopa. U muškoj karti sunce predstavlja desno oko, u ženskoj levo, mesec predstavlja u muškoj karti levo, u ženskoj desno oko, i u odnosu na stanje sunca ćete videti da li je, odnosno sunce i meseca vidjet ćemo, procenjivat ćemo vid. Kada pričamo o Jupiteru, Jupiter sam po sebi uvećava nešto, nešto čini većim, i naravno vrlo često zna da da i da ukaže na zdravstvene probleme koji proizlaze iz gojaznosti. Takođe zna da donese probleme i sa jetrom, poput recimo hepatitisa, ne daj Bože, zna da uzrokuje problem sa anemijom, ali u svakom slučaju kao benefična planeta će dati, da kažemo, i neke pozitivne ishode lečenja. Kada je u pitanju Saturn, on prvenstveno simbolizuje bolesti koje su izazvane lošom cirkulacijom, štetnim navikama, depresivnim mentalnim obrascima, i kada je Saturn vladar vaše prve, šeste, osme, dvaneste ili vladar sunca ili meseca, najčešće ono sa čim vi možete da imate problem su oboljenja vezana za kosti, zube, reumatska oboljenja ili jednostavno oboljenja koja treba ozbiljnije shvatiti i sprovoditi temeljnije i strpljivije lečenje. Ako pričamo o Marsu, Mars naravno vlada upalnim procesima, groznicama, naročito onim groznicama koje traju recimo do 3 dana. Dalje Venera vlada između ostalog pored Jupitera i gojaznošću, i vlada problemima sa hormonima koji mogu da se jave s vremena na vreme. Venera takođe oslikava grlo, pa i grlić materice. Znači, ukoliko je Venera loše postavljena i tiče se kuća koje mogu da imaju veze sa zdravljem, ona će doneti probleme i sa organima za reprodukciju. Evo, toliko u ovom kratkom obraćanju. Želim vam da uživate u ostatku godine, naravno da budete bezbrižni i da se manje bavimo bolestima, a više da se bavimo nekim lepim stvarima. Za detaljnije analize možete naravno da se javite. 069 444 3220 je moj broj Vibera. Svako dobro.